Kon má kachy. Dobrý den. Jsem zachotil na vůzí, zkrátu. Došlo je do pruge. Došlo je do pruge. Javite za pruge došlo. E, Duća, ajmo mi ove gurke. Pa ja sam dao moj predlog, baš ću se da zovemo da ujstvo. Ajde, možemo da je ujstvo. Da se stava jedno, da vidim, mi ćemo, da se do tu brzini, nema ništa da radi, mora biti ovo.